Rossi, Zdravstvena, eto, pitate se kud idemo, pa... Ovo je možda vremena, pa idemo opet do radnički da konzume. Jeste, idemo malo... Ovo je šest poznati. Da, koji je bio ovaj... Idemo gledat njegov, kak bi se rekao, ne, gastro duel. Mislim da će biti prezentacija jela, kako se neke stvari rade. Nadamo se da ćemo uspjeti se probiti, da ćemo neke dijelove snimiti, a to vam do sad ne mogu garantirati, ne znam, pravu stvar. Ali evo, ako bude bilo prilike, snimit ću vam. A, eto, jučer smo bili na predstavi. Bila je dobra. Da, bila je dobra, a danas idemo opet u Konzum na radničku. Malo kasnije, malo dobro, sad ćemo probati nešto povući. Da, i da se malo spriječi od toga. Da, malo ima. Nismo bili na Rivi Burni, a on je da. Krmio duže od nas danas. Da, dobro. A, ne znam baš što, dobro. Da. I tako. On je vrlo brzo zasnije. Pa je. Eto, šta drugo vam reći, sad ćemo probati nešto skemijati. Dobro. Ovaj. I tako. Malo smo još svi mamorni. I tako, ja i supruga smo još malo mamorni. Ono. Pa da, postavljamo. I tako, šta drugo reći. Šta bi tamo valjalo. Nekako. A nešto ćemo probat povići. Uopće ne znam. Jer te radničke je tako veznice. Doći, šta je to? Uopće ne znam da idem. Pozvoni Miravoj. Pa na Kvatrić na bus. Ne znam za bilo kojim tramvajem. Evo bi mi to možda bila najbolja konfiguracija, pa na kvartu će sići. O, 227, pa jazz bona. I tako. Eto, sad ćemo mi vidjeti. Vićemo i spaćemo i tako ćemo. Evo, meni gazi nije se perčina. O, mini se perčina, desi. I što mi je lijepi autinic. To ti je bolja smaka. Malo više konja ima. Dobar, a ne onaj. A na gomila plastika, onaj. Smart, pa ko izmisli majke ti? Pa tako ja auto mogu napraviti od ljudima. Da ćeš ti. Pa da. Pa bit će teži, šta? Da. Bit će teži, šta? Uvijek sam ne bišao na ovo. Ma, ti. Na račun sobe izradi svoj. Jeste. Tako. I da bi se skoro dogodilo. Dobro. Malo je hvala. Thank you very much. Dakle, mi imamo prijelaz da smo na zebri. A, jesmo. Na križarskom prijelazu. Tako je. I tako, uvijek i moji dragi. Evo jednu stvar koja treba prošla. Da, kanta. Kanta je prošla, da. Kantica je prošla. Pa išli smo vidjeti jednu prometnu. Jeste, se mečka zabila u smarta. Hoćete iskreno, ja kažem im tako. Mečka se zabila u kanti. Mečka je vidjela pokretnu kantu na sesti i hej. Ipak je ona od plastike, no, taj sad. Pa ono. Ljudeki moji dragi, nemojte se nikad smarta kupovat, pa to vam je najveće. Najveće zlo. Kupite si Mini Cooper, kupite si Octaviju, kupite si... Šta
što god, samo ne to. Golf. Golf Volkswagen su vam dobri auti. Pogotovo D3. D4 ima sad. Kupite da, si Tiguana. Sad novije. A dobro, gledaj, imaš novog Tiguana. Baš je pozdrav. Imaš ti Roka. Ti Rok. Ne, ti Rokaš. I to ti je to, ne? I tako. Pa ne, pa ne. Valac. I tako, sad ću mi, ne znam, kroz Patrić. Pa na neki bus, pa tamo pješice, možda će nam to biti najbolja solucija. I Bože, ne, to će nam biti. Pa na Patrić. Pa s listom dole, nadam se da radi. Ili da idem na onu obilaznicu. Na obilaznicu će hoći. Da. I tamo na prvi trolejbus. Koji ide? Čekaj, koji ide? 2.217. To je Kruševac. On ide dole. I onaj drugi opet. Linija 2.217, ne znam šta je ono. Oni dvoje idu tamo dole na Pitnu i onda se samo vrati u križnju dole. I prođemo pored Pulsa i to će to. Dosta valje, eto ga. Eto ga. Pa nemoj ga okretati. Kako je boli. Nemoj okretati, gledaj ramu. E, sad ćemo hvatiti prvi tramvaj. Prvi tramvulin. I onda s njim do Patrića. Na Patriću se skinemo. Mislim, ne do Slovce skinemo od odača, nego izađemo. To je žuti. I to je to. Vidite, moji dragi. Da. Do viđenja. Ej, ne budemo stvari kopiti pustiti. Al zato je idući naš nešto do ovaj pava da me ne bi poklopiti vratno. Ja ću rađe njega pričekati. A da on. A mogu se imati uvijek? A mogu se se zaletiti, ali nek ti pusti i vrate, nek. Ljude, vidimo se na Kvatriću, pozdrav. Da. Eto nas je... Nekako je nemačka nezvijeljka mačka. Eto ljude, mi smo i došli iz Samraja na Kvatriću. Sad idemo obilazno, da idemo kroz list. I ta... Ako to kupimo vrijeme, to ćemo probati. Vidjeti neke Kvatrice. Kako ćemo i što ćemo. A poslije ćemo vratiti do drugu baki naše. Ili do moje mame. I tako, evo, ja ću malo fotkat. Nije brusilica. Brusilica, teta brusilica. Nije, vučna služba ti onaj kamion, sad smo ga vidjeli, ja mi ga kod meni da je neko devetko, vidim neko devetko. A ovo ti je Brusilic. Samo sad ovaj put ide samostalno, ne znam kako to da nema tere. Znači da ne imaju tonu i nešto šljamka gore na ovom prikolu. Čutno. Brisi. Ne znam je li bi ona bila jača od tramvaja. Tramvaj se negdje 460 vata. Ali ne brusi, ne brusi. Ne prce isto, ne znam daš mi. Nije u ključu. Dobro, malo sporije bi išla, ali...
A Bože moj. A onda je neko nisu i čiste nešto. A može biti. Pa je iz smjeni valjda. Nema neku. Kak smiješno se će ono. Ko vlak? Da, to su vlak. Oni stari. Ljudi, pa šta vi tu radite? Idemo, idemo. A gdje će? Da. Pa dobro, malo vas pogledam, vidim da ste tamo. Samo ovi gledajte. Samo ovi gledajte. Jedan dan ćemo čut pa ćemo na kavu. Ajde, da budemo sad kad je vrijeme krene. Ajde, sretno. Ajde, dobro. Pozdravite sestru. Ajmo. Joj, mene, joj, crni lajbek moj. I tak. O, ja. Čekaj, ja si podre... Ja si ovaj malo podresim, ova baba mi je da malo zmrdala. Mislim da ću ga morati... Mislim da ću morati čiške opet reći. Pa malo skratno. Pa dobro, budemo. Bum ja uzva flekserić, ja to riješim stručno. A da kaj će ti struj frizer? To ti ja uzem fleksericu i opet da ću... Da ne budim. Da. Ja pa... Ne biš I onda te prdeš, opet drčim sa fleksericom i bit ćeš barem jednu godinu dana bez koste. I tako, ljudi moji. I tako su na kjuće na lajmu gledali TV Dubrava. Aj! Aj, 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 aj! Jedan ti ne mogu okrenuti glavu kako boli glas. Pokreni cijelo tijelo. Mogu ne biti tamo, ne mogu na... Kaj ti? Ali mogu ne biti. Čuja, kaj ti postala robot? Mogu ti moraš promijeniti boju glasa. Aha. Ovako. Pozdrav. Govori vam robot. Mi se nalazimo u Radničkoj. Super Konzum. Hehehe. Baš li duhovit? Jer. Baš li idemo na kulinarski dvoboj glavnog šefa koji je sudjelovao u kulinarskom dvoboju TV Master šefa. Mogu bi ja tako biti, baš je dobro. Pa da, baš je dobro. Malo za jebanci napraviti koju spiku, kaj? To ti je to, kaj? Napraviš piku, liku i... Je, je, malo tu, tamo moraš pogledat, aha, znači pratiš. Znači pratiš, nisi dobro. Pogotovo sad kad smo počeli zarađivati, sad treba biti što više pogleda. E, sad ćemo mi vidjeti šta mi imamo od trolejbusa. Usane, ne trolejbusa. Joj, bako, ti podaj... Išao gore po... Imao bi strujni dio. Ja, no, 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 ne speak English, no. No, no, no. Ono je... Kad ide 290, pa kada oni idu svi... Ima uopće koliko je sati. Svi stoje, šta sad? Ajma dosta hodila tamo.
nego bus preko sam. Da. Kaj sad? Kaj sad da radim? I to mislim da su ova došla. U 217 i 215 ili gdje ide. Da, ali... Kad se odmah krenula i došla, ona prolazi, jer ona se krenje na domovinski most, ona mi čak i odgovara. Pa dobro, ali ne sve ima... Čekaj, ide jedan sad dan. Čekaj. Ali i ovaj meni se čini da izlazi. Čekaj, šta je? Sad je palio lijevi žmigavac. Sad ćemo vidjeti koji je. Ja znam da 290 to ide drit. Ona ide tamo pored hitni, tamo bi mogli skočiti. Ne znam, ne smijemo se pokrati mjesto. To ćemo vidjeti koji ide. To hajnicove da hitne. Taj nam ne paše, on skreće lijevo. Taj ne, taj otpada, on skreće lijevo, on ide za Lukomerec, on ide tamo kod veterinarskog ulazi unutra. I sad mi paše, sad ova dva jedna, sad ne ide. A svi stoje, vidim, to je sobi. U 2-4. Šta je u kvaru, šta? Nisu, čekaj vrijeme probu. Pa ono ovaj je po 2-4. Jel mislim da ne stoji u liniji za autobuse. Da stoji jednim dijelom vani. A ne znam. Zato je. A ne znam. Mjesto dva ova harmonike da, i jedan onaj mali. Je onaj mali pravilno stoji, on ide gore. On ide gore prema... Šalati, on ide tamo kroz Bijaničku, pa ide gore kroz ono svetište. Ne znam gdje sam gore nigdje okreće. Vidite, ljudi čekamo bus, pa šta možemo? Ljudi, kad se oslonjeni na ovaj javni gradski prijevoz koji su u Zagrebu, koji imate svoje autobuse, tramvaje, autobuse, nebitno, onda znate da vas koči sve. A da za tu malu kratku relaciju zovem taksi, da se tu potrpamo dok...
da, pravilno, baš tako. Ako ćete se maknuti. Da, da, trubite njim. Sunce li vam jedan, gledaj ovo, sad jedan i drugi idu isto vremeno, dok i ovaj nije potjero, ništa. E sad kad je ovaj 200 htio doći, 290, on je nesigurno. Kaj mu ta sva četiri znači, uopće mi je jasno. Kaj on, pare. Sad ih je ugasio, kaj sad? Hoćeš ući? Ulazi u okretište. Ima ga malo šnjofom. A ti bi si iPhone kupila, oho. Ne, bi samo gledam. A, samo. Da, da, to je 5000 kuna za telefon. Pa čuj, ne bi bilo čudo. Pa, kud mi toliko novaca? Kud mi toliko novaca za iPhone? Dosta je i Samsung skupa, kamo je da sam još iPhone kupio. Pa trebala bi mi, ja mislim, duža prilagodba na iPhone nego što je novi Samsung za Xiaomi. Mislim da ide 290. Vam staji tu. Ljudeki, mi se vidimo u idećem videu. Eto, ljudeki, mi se približavamo cilju. Išli smo sa autobusom. Zagreb, Zračna luka Velika Gorica, 290. Bilo je odlično putovanje i eto, pohvale vodaču. Nije bilo puno gužve. Nije bilo puno gužve i lijepo smo ušli u autobus bez patnje. Izašli bez patnje i tak bi trebalo barem svugdje na nekim trasama kad ide. Ne, ovdje je ne znam, nisam vidio, a mislim da je. I tako bi trebalo. Tako bi stvarnoći visoko poštovanje prema svima. E pa. Mislim da je to stari vodač. Čuj, ja ne kažem za tramvaje, tramvaje se ne može. Ja ne kažem da nema tramvaj, da nema dobrih vozača. A dobro, to je, ima iznimaka svuda. Ja ne kažem da tramvaj se ne mre spustiti, mi će dignuti, to okej. Ali kažem, vozač autobusa mogu, pogotovo ovi Mercedes, oni imaju hidraulične amortizere i to je okej. Tako da, neću šta drugo reći, mi se približavamo, nadamo se da ćemo nešto uspjeti i snimiti za vas, da vidite gdje smo mi to bili. Ovo su stalno četi da se žalimo oko tog vrata, da ne znam pomagam kvalu, jer ste me iđer osvještilo i ne reći se ne mogu se pomagam nikad. Da. A čisto ljudi, ne bi se ni čudio, to zna, to sam supruga priča, mene to u ljeti primi, pogotovo radi propuha i radi vrućine i toga, tako da se ja to nije ne čudim, da se to tak dešava s njom. A gledaj, bolje ćete jedno, dva, tri dana i onda ćete malo po malo popuštiti. Još jedino, ako moja stara ima deep relief ili nešto, je malo pecka. I to, ali poslije dan dva si ko nova mašina. Eto, ide ti. Da mi to zagrije. Da. Jer baš nekakav hladan je te počeo, a meni to užasno boli. Je. Tako da. Eto, ljudi. Znači, nije mi toliko hladno, nego mi zbog vjetra i tog okreštenog. Vidite mi šiće stavim, nemam pojma šta se okreštila i kako se. A valila sam malenog, ničer nesretno digla i naglo i krivo se okrenula i... Da, dešava se. Eto, vidjeti pomalo
polazimo do naše određene trase i što drugo reći, bilo je odlično putovanje, malo kasnimo, a Bože moj, dešava se, nismo mi jedini. Ma nismo mi krivi, mali dirigira kako ćemo i šta ćemo. Da. Mali je stavao. No, jučer malo nezgodom. Ne, pa ne mi se to reče, malo nezgodom. U snu mislim, da to je pa je tako. Da, u snu ima nezgodu jer plako je i mislim da si prakao i sve to tako daje. Eto, ljudi, da ne smijem stalno isto. Sada ćemo ući unutra, vidjeti kako stvari stoje, nadamo se da ćemo barem jedan dio uspjet povući u stručnosti, da ćemo malo posnimiti i da ćemo uspjet se sa šefom svi zajedno pofotkat. Tako da, eto, mi sad. Kako nam je trebalo od busa, 5 minuta. Voze tramvajem, voze busom. Tako da, eto, ljudi moji dragi, da dolazimo. Ovaj dan, dobro, danas je to nije, danas je radio. Dan to ne bi moglo biti, tako ja ću veliko. Ali ja došao platiti. Imamo ovu sreću, kad nam ljudi stoje. Sad ćemo vidjeti gdje je. Eto nam vidi u radničku. Sad ćemo vidjeti, ako nas neko nije zezno. Znači bi trebalo, ja mislim, biti na ulazu, gdje je bilo i ono sad. Pa ne znam, gdje bi šta moglo biti, ne znam, gdje bi ima, pa nije vrak da bi imao negdje u centru, u kopu. Sad ćemo mi trebati biti. Prošetat ćemo se, to ćemo vidjeti. Ok, već počelo, ali trebalo bi početi. Trebalo bi. Mislim, smo mi malo kasnili. Треба да се не виждат. Ще не трябва да бъдам. От 10 до 13. Мисля да е утра. Чуеш? Dragi naši, naše druženje,
naš posao ide, tako je i naše druženje je gotovo. Eto, malo, mali je plakao jedno. Treba ići na WC. I požurio nas je. Pa dobro, pišao kad je. Dobro. Tako sad izgleda bi ti ovo. Valjda papati, ali Ivane, ne možeš vruće jesti. Još se mora se hladiti. Smiri se malo. Ne znam, ne znam, Ivane, malo se smiri, moraš čekati. A dobro, sad će se uspavati, pa će biti bolje. Malo se Ivane smiri, moraš malo pričekati. Neke stvari moraš znati da se moraju čekati. Da. Da ne možeš sve i svakda imati za 5 minuta. Da, bilo nam je lijepo na druženju. Sa kuharom, baš smo pričali, eto, moramo ga naći na internet, na ovom, tako mislim da ga ja čak upratim na našem zajedničku i rekao je da možemo čak nekakav video snimiti nešto. Dobro. Tako, eto, Ivan je nešto se ljuti, valjda je umoran, valjda bi ja spavao sad. U spavu kad tako dogodiš. Da. Ali sviri se, mama i tata isto nešto moraju pojesti. Da, evo Ivan je za čatni papa. Ivan, smiri se malo. Da, evo, sad udrimo nekakav, da li ima to kakav prekid u tebi. Čekaj, kad smo mi prošli prekišli? Uf, gdje se ti sjećaš? Išli smo gore na semaforu. Da. Ja isto to mislim. Pa na radničku. Ja ću malo pogasiti da možeš se upaviti. Da, da. Ma nije, baš je nek film za spavanje. Ma nije, nije. Zdaj bolje se odlučim. Čekaj, da se sad si cijel kameru, čekaj. Zdaj bolje se odlučim negdje u sobu, da tek se zove da neko stavio za spavanje. Ja, ali kada imaš djete, ne bi. Dobro, da, ne možeš, ali kažem ono, ostalo je vrijeme da ne vrijeme biti postanio. Pa je, istina. Kažu, to je tak sve, ono, evo, kako je vrijeme, da sam kao ajde ti ideš ovako, to služi do njih. Evo, Ivane, sad ćemo doći baki, da neće ti se i hrana hladi. Sad ne već jedan da snimam. Da, ne da ti miš. Kad on vidi da mu se sprema jelak, možda on mu ne da, to je... A to je dramaturgija, da? To je dramaturgija, ali ne može vruće jelo jesti. Tek je... Nije to, ali... Tek je jelo ugrijano, ne možeš... Da, ne možeš ni to da, pa ne možeš da... Ivan, ne smiri se, sad si u suhom, u čistom, izvoli se smiriti. Smiri se malo, ajde. Sve, okej. Ne možeš stalno dramatizirati nešto. A te si je ovo koliko, po 9? U 9, pa 3 sata treba 12. Tek u 12 sati treba jesti. 10, 11. 10, 11, 12. Ne računaš 9, nego 10, 11, 12. Tek u 12 sati. Je, ali 9. 9 se ne računa. 9 je nulto vrijeme. Jer je u 9 sati jeo. 10, 11, 12. Ma njemu si spao, ja mislim. On ne znam šta. Mora se malo smiriti, pa ne mre, samo to mi neko drapa, to onda se ničer ima toliko kilažu. Ne znam, on bi htio i preobodat i to ne znam, a i doktorica bi se trebala malo više brinuti oko toga. I dat nam neki spisak. Jer nama su ruke vezane. Doktorica eventualno može predložiti kašice koje jesu. Da, ali djete, ne može djetetu raditi hranu. Ne to, to nego šta bi trebalo. Je, ali što bi trebalo jesti? Koje voće, kako voće, ono.
po mjesecima nešto složi. Ko na rep, kak sam ja kad sam bio u bolnici, pa drugo dobio ti to, sam... To ti nutricionisti slažu. E, pa tako bi oni trebali imati. A mi pri domu zdravlja nemamo nutricionista, nego doktoricu. Imamo specijalnu... Samo doktoricu imamo. Imamo tako specijalnu doktoricu da boli glavu. Makar ja bi ostao doma zdravlja, zabeo jednu da to vodi brigo. Pa ja znam, isto to bili ja i Matija na nekakvom druženju, jer to on mene vodio sebi u udrugu na druženju. A na njega, ja se više ne sjećam. Da, nešto ali sjećam se malog jednog, ima je 3 godine, 3.5 godine. Mali trbuh ima bumbas. Bumbas. Da, da on je intolerantan na neku namjenicu, a da nam to niko ne želi reći. Tok se ja bojim. Onda ja smo sve zajebali stvari. Ako je na laktozu ili na nešto, on se je napuhavao od toga. Pa znam. To je ono kaj moja mama kaže, njemu treba nešto jače da bude sićije. I tu ja nju pokrivam u cijelosti, ali ne možeš ti. Pa dobro, sad mu još treba mne. On bi da sad sisa još uvijek sisao. Znam, Rita, znam. Njemu treba mlijeko, on ne može treba i vitamina i svače. Ali krvna slika ne možemo doktoricu krivit sad za ništa. Ne možeš, kad je krvna slika je... On je neispao. Ne ispao. On je već 7 mjeseci neispao. Prvo oni nesretni krčevi i sad sa 6 mjeseci su mu počeli šupirati. Ja ne znam, ja sam se sinoć razmišljao. Zapravo ono, kad je on jučer glavnio, ja ne znam kako njemu ugodi da on zaspi ovo, ono, kažem, koji što kuma veli, odite svi s njim spavati. Ono, okej, okay, može, a šta dalje? Šta dalje, nije? A kada on, da on mirno leži u kretu, okej, ne može zaspati pa se igra sa, ne znam, sa lisicom, sa... pandom, sa bilo čim se igra, ali mirno leži, on je živ, njega ne možeš, ja ne znam. Znaš šta sam ti ja razmišljati? Njega ne možeš smiriti. Ja ću danas, ali kad ne mogu u Filipu, treba ići doma. Nije taj dječji vrtić. I tamo se s njim igrati, kad on zaspi, ipak no, ja mislim da taj dječji vrtić ima nekakvu klasiku, metnutim gore, nešto toga ograditi. I nek unutra, i kad unutra zaspi, nek spava. Opet mu je toliko toplo. Ja kažem, ne znam. Meni je jako teško što mi ovaj ti najgora stvar, kaj ti svi sole pamet. Kova, fizioterapeutica sa Goljaka, ona kaže, nije podrazno u vrtić. Dobro. A šta onda kad on krene? Nije stvar. Da on treba puzat, ok. Ali onda ja moram sve stvari... Da, ali vrtit ću priskače korake. Ovak samo priskače. Samo vidiš da ga staviš u kolica ili u onu njihajku kako hoće stati na noge. Da, hoće se osoviti na noge, a to ne smije. Znam, riba, znam. Njemu će kičima nastradat i on će od samog sebe ima lide napraviti. Znam, ali mi ne možemo na to utjecat. Ne može ni... Nama mogu dati jedino uputstva, riba. I uputstvo ti je da se ne diže na noge prije nego što treba prohodati. A kaj onda mi ne praviš? Ja kažem, ja ću sad 15. 16. kad mi imamo? 15. 15. Super, ja imam 16. Te tu zubericu. Ja ću razgovarati. Što s njom i što s njim nam? Diže se na noge. Ona je fizioterapeut, to bi trebao doktor, to je ono što ja kažem, ona nema. Doktor će ti svako reći, pa i ona je rekla, ne smije se još na noge dizat i ne smije ti ga silom posjedat ako se on sam ne posjedne. I to su ti upute koje bi ti i doktor dao. Znam riba, ali šta je na kvari? Vezat ga? Šta? Mislim. Ali Bože mi. Ništa. Na kred ga više ne postavljati ni podrazno, mora biti gore na ovome, na podu, nek se igra na onome
šta smo mu, ako treba kupit ćemo mu još jednu, krenut ćemo na gura do tamo do prozora, a da ovaj brak homebox se dignut na nekakvu stalažu na nešto i gotovo. A šta ćeš drugo, ne možemo drugo. Napravit ćemo široko, ćemo napraviti ono kak je, onaj cijelom širinom i gotovo, a šta? Ne možemo ništa drugo napraviti. Je, ali dok sam ja bila mala, to je bilo drugačije. U sobi su bile staze, u boravku je bio veliki tepih, u kuhinji su bile staze, u hodniku su bile staze i mogla sam se ugdje puzati. A mogla si? Pa zašto ne pišiš? A ne sad! Ne zato, sad! Zato jel imaš šipku? Prije, prije, kad sam bila ko on. Mogla sam se ugdje puzati tad. Da. A ti sad, nisi on nego ona. Sonja je šutio. Znam ja što pričam. I znam ja na što mislim. Da. I znam ja na što mislim. Pa ne možeš djetetu... Ne. Šta bi rekao? Stvarno ne znam šta bi rekao. Znači to se malo... To malo čupo. Yep. A ne možeš stalno silom djete nešto, djetetu nešto gurat, a ako djetetu ono. On bi siromak slušao, ali valjda je toliko uzbuđen što može se kretat da ide pa ako treba i glavu muzit. Mislim ono. Oprostite ljudi što tako govorim, ali ne znam kako bi te drugčije opisao. Ja ga jučer spustim na plastiku tu koju imam u taj, te paza složene kao podlogu. I da se, kak se ga ne spustila glavicom u zidu je bio okrenut. Ne da se ono krene sa, on može se okrenut sam, ali nije se htio, ne znam zašto je, i plače. Gleda u zid i plače. Zato što hoće društvo Boga. Pa znam da hoće društvo, ali... Zato hoće. Ja sam od jučer promijenio taktiku, znaš. Ja se sad od idućeg tjedna dižem u 5.00, ti spavaš s njim do 6-7 i ja do 7 kaj završim, završim. Poslije sam njega, ja ću biti cijeli dan s njim. Igrat ću se, mazit ću se, preslačit ću ga, hranit ću ga i vidjet ćeš, otit ću s njim. Ušetni, ti ćeš kuhat ručak ili neke po kući radit i gotovo kako jedino možemo podijeliti. A međutim će s njim, ne znam, do Maksimira tamo u prvu kafanu na kavu, sjedit ću 20 minuta i vratit se nazad i gotovo. Da, mi imamo neko ručak, i to ćemo tak napraviti. I obući ćemo... I druge puti da ćemo kuhat ručak, pa ja s njim odem u šetnju. Vidjet ćemo sve. Moramo jer ovo što se nama dešava, to je prekletstvo. Što mi ništa ne stignemo do kraja, što ti sve ostane... To je ono što ti kažeš, to je ubojstvo i to teško. Trebamo početi za eko par, eko obitelj. Kufinu, trebamo nešto i mi nešto drugačije snimati. Sad dobro da ti ima ova družina, pa možemo ovo snimiti, pa ovo, pa goljak, pa sin, pa tamo, ali što dalje, kako dalje? Ljudima moraš davati svaki dan novi materijal. Znam da moraš. To je tako. Čekaj da malo mjesecu mi predstavim. Evo baš. Ivane, evo ti nove prijateljice. Evo. Uđiš, to je... Ne znam, kažem, ali treba se nekako to... Ne, najgora ti je stvar. Kod doktorice ili kod bilo koga, što oni svi gledaju u korist djeteta, a niko ne gleda u korist roditelja. To niko ne gleda.
kako roditelji neke stvari preživljavaju, kako da roditelji nekakvu sebi koncepciju složi. Ja sad znam kako je samohranim roditeljima. Sad znam što znači biti samohrana majka ili roditelj. To ti je, ne stigneš ništa. A ti nisi samohran roditelj? Pa nisam. Niko ne želim biti, ali služiš. Ja nisam, ali... To kako si rekao, malo čudno ispalo. Pa ne, ali gledaš ko samohrani roditelj. Ajde, postavi se u tu ulogu. Kaj ti od jednog djeteta možeš napraviti? Kaj, ne mogu da... Ako zaspi, možeš skuhat brzo kavu i napraviti sendvič. Ili šta? Ili imate neku dobru susjedu koja će ti skuhat ručak i donijeti ga tebi na stol. Ali to nije rješenje, ok? Možete u prvim trenucima pomoći. Ili meni, ili nešto. Ne može ti stalno. Znači. I to neki u bolnici na kuži. I onda dođeš u doktoricu i onda kad ona opandrči sa onim svojim grizotama, ne znam, ovo ono, joj, znate, ovo ono, centar... Kad se počne čuditi, ako je dijete zdravo nahranjeno, ako se dobro razvija, a roditelji sami se brinu o njemu... Ne znam, ja kažem, meni... Onda se čudi, joj, pa to je super, kako on dobro je, kako dobro, ali, pa, dobro da pohvali. Da, ali svi su oni čude, ali kužiš... A dobro da pohvali. Da kužiš, oni su čude. Oni ali... se čude, a šta sam im kužiš, oprotni izrazu, koji vrak sam im čude? Ti moraš, to ti ja govorim više puta, ti moraš napraviti samo u životu, moraš napraviti sebi nekakav program rada. Počni kao u školi, da si ti profesorica, da imaš prirodu i društvo. Ha, danas učimo o biljnom sustavu, korijen, stabljika, list, petljika, nebitno. Tako si ti moraš u životu postaviti životni ciljevi. Jasno, moj životni cilj je ono što je rekao svećenik iz Lurske. Šta je rekao? Prvo ja i ti, a onda svi. I to je to, ne? Da onda će ti, drugi će ti reći prvo dijete, a onda pusti, vas dvoje. Ne. Pusti neko oni lupeti. Svećenik nije glupa osoba. Pa nije, pa to ti kaže. To kaj neko priča. Roditelji moraju biti sretni i smireni dobro, da bi dijete bilo smireno. Je, okej. Okay. To se slaže. To stoji. Ali tužiš, kad ti dođe neka individua, neko, znate, vi ovo, vi ono, ne. Prvo dobro, ako je žena bila ili muškara samohran roditelj, recimo, dobro, da je dobro, majka umrla ili otac umrla, ona. Rekla, ali to ti da ono, su sami odgojili djete koji su je tvoja majka tebe, da, ali gledaj sad, ja ću reći ono, to ti je ono koji, sad smo pričali neki dan kod tebe u stanu, zapravo u našem stanu, za vezi tvoje ujne i ujaka i moje sestrične i sve to, ne, ja sam započeo život s tobom, imamo zajedno, nema, niti ćeš ti mene, kad ostaviti ti ja tebe, znači mi imamo djete nas povezuje. To dijete mora imati roditelje, jedan i dva. A ja bi, kad bi u životu, da je život pravedan, kakav bi trebao biti, znači, ja bi takvima roditeljima, kad iz prvog braka prenesu djecu, iz drugog braka prenesu djecu, iz trećeg braka, ne. Samo sjest legnut na žiro račun. Samo na to, na tekući račun, ne bi. Vidjeti to ko ima primanje. I po djetetu, ne znam, 100 eura, po novom. 100 eura. Ili 150 eura. I kad reši... Ne možeš, to ti ide ova alimentacija na spune djeca. To ti govorim, sad ti pričam. To ti sad pričam. 100 eura na djete. Koliko imaš 4? Znači 400 eura mjesečno. Sada ti se prenaplaća ili pensija određiva, alimentacija, ne možeš ne, ja bi, ne, ne, po svom određivati. Ne bi ja po svom, ja bi to tako napravio, tako da svi znaju gdje je granica. Najlakše je djete napraviti kao slično. Da, to se slažem.
to je nemaš. Kao što je meni moj otac. Tako, koji meni moj? Ja, da, tebe se to odrekao, ali, a dobro, meni na jednu ruku isto dođe. Da, ali kužiš? Ja nosim očevo prezime, ali na jednu ruku mi isto dođe kod mi zove. Ja. Ja znam šta bi, je. Ne ono. On se mene onog trena odrekao kad se oženio ponovno. Ne. Ne. Makar nije izravno, javno se odrekao, ali... Ma to ti je isto. Ali gledaj, ja ti... Sad se odrekao kad se on ponovno oženio. Znam, ja ti kažem, sad ti pričam i tu temu. Znači, ja bi napravio zakon takav da, znači, to, nema. Nema. Budi ti u pravu, ti budi vjernica koliko god hoćeš. Ti budi popožna koliko god hoćeš. Znači, ako si ti započeo život. Prva stvar, ako si to, i recimo vjernik si, pogotovo ako si praktični vjernik, vidiš u crkvu, to te i drugačije gledaju i sve. Ja hoću samo reći, ne. Da, ja govorim primjer. Da, znači. Kako si ti praktični vjernik ako ostavi ženu i dijete? Ja ženiš što se drugo. Zašto ja kažem? Mislim, to onda nema, šta, ja to nikakve. Ja samo kažem onaj dio. Bolje biti u vezi. A kak ti uzorni si vjernik? Bolje biti u vezi 10 godina, pa ne imati djecu, pa ako se raspadne veza, raspala se je i gotovo. Ti imaš ono što imaš, ona ima ono što imaš i zdravo. Tako se otpili i da. 3 godine ste bili i ništa. Zaručili se i na kraju se raspali. Dobro, ali mi nemamo djecu. Pa dobro, da, to govorim, u tom smislu i govorim. A ovo je drugo. Kupovali bez veze prstene, mislim kupovali prstene i skupa ja s toga više bi, na kraju se ni sama ni ona mogla odlučiti šta hoće. Znaš šta ću ti ja kad mi reći tu zemlju, ja sam trebao tebi poručiti, ne znam. Koliko si ti, koju si ti satnicu davala i pa hodala sam s nama po zlatarnicama i po svačemu. Ja sam trebao reći ne. Evo, djevojka je tu, zaručit ću mi se, tu, pred vama i pred vama. Ja sam novaca imao sam i rate, slobodno imao sam to i gotovo. Mogli smo onaj prsten koji se tebi sviđa odmah to riješiti, sad mi je to, a ovo, gledaj, neću, bivšima sve najbolje. Pa ne, da, ali kažem, kažem, ne samo meni... kažem jedan dio dijelić mami. Na, ne, ma sve ure. Na, sve u redu. Mislim, neću reći glupo sam se osjećala, ali predosjećala sam da će ovoga... Ja sam isto. Da će se to desiti. Ne, ja sam isto. Da neće dugo ja kad sam išao u Karlovac, ja sam znao da to neće biti praviti. Ali ono, znaš, znaš kako su mene odgajali? Nada umire zadnje. Znaš, nada umire zadnje. I to je ono. Ja sam rekao, ajde mogu. Pazi, prvo zaručnik i zaručnik se zajedno biraju prstenove, a ne same. Ili ako već biraju sami, onda zaručnik od nezaručnici od nekakvog prstena ili od nečega, samo što se ona bojala dobiti. I to nisi mogao od njih uzeti napraviti nikako pravilno kako bi trebalo napraviti. To ti je tako. To ti je uglavnom u smislu tom. Dok je kod mene bilo, izabrali sam prstus koji sam prvi vidjeli, znala sam što hoću i ajmo. E pa, to je kod tebe druga priča i to se meni odmah vidjelo kod tebe. Ti znaš šta hoćeš i teraj dalje. Ja sam, kažem, ja sam... Ti si samo rekao da hoćeš žuto, od žutog zlata, to bude baš ono pravo kako je. Ne, tradicija je žuto zlato. A ovo sivo zlato, to je već... To ti je bijelo zlato. Bijelo meni... zlato ili srebro. To je meni bez veze. Ja uvijek kažem i to će ti moja stara nekad reći, samo kad budete pričali o toj temi, ona će ti to odmah, sama će ti ono to reći. Znači nije bitno je li zlato košta po novome 100 eura, 500 eura, 400 eura, nebitno, ne je bit. To je te stvari da ćeš ti nju koristit, nosit, iznosit, da će stane sam. Isto kao što vjenčani prsten ili burma, on se nosi do smrti. Da. I neko čak i s njim se pokopava. Da. Da te mi ispite to. Čekaj, ovo kamer. Hajde. Nam nije mara mi
skupa. Neki bi trebali malo više paziti na riječi koje izgovaraju dok se vinčavaju. A gle. Jer sam sakramenti govori sve. Pa niko ti to, a gle, znaš kaj, kod ljudi ti je veliki problem što oni sve kažu i prave se poslije. Neki to radi samo radi tradicije. Da. Znaš, ono, kaže, ja ću ti biti vjeran i uzoran. Itd., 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 na kraju. Meni su najbolji ljudi, ko recimo, reći ću za svađu. Tvoj ujna i uja, sve on imaju od svog života. On je u drugom braku, ona je valjda u prvom braku, šta on ima u životu, ništa. Imaju to troje djece, dvoje iz prvog, to je petero. I šta ima? Prvo djece ostavi radi tam u Kvincu. Pa dobro, neću preostati, neću, ne zanima me, ali... Njihova stvar, ali mislim... Dobro, to je primjer, sad smo slučili kao indikao primjer, ali imaš tisuću takvih primjera. Da. Ne vezano znam sad za njih. Ne, zato sam ti ja rekao u prvom dijelu videa da bi ja to kažem. Koliko god imaš brakova, koliko god imaš djece, lijepo, na samo na žiro rastu, dum. Pa lijepo kad platiš 400 eura, pa ćeš ti vidjeti. Znači, nek mi se ljudi ne prave pametni. Ljudi ne prave pametno oni koji imaju dvoje ili troje djece iza sebe. Okej, ja ću imat jedno djete, ali vrijedno iza sebe. Dobro je, drago mi je. Tako, neke stvari... Ne. Jednostavno. I onda kad mi neko dođe i onda kad mi počne solit pamet, ti moraš u život u ovo, ti moraš u život u ono. Ja znam šta to. Ne udrujavat se, ne petra se u tuđu života, ja život s tobom imam, ti imaš sa mnom i boli me briga. Boli me briga šta susjeda do nas, zapravo susjedi do nas rade, šta ova dvoja ispod nas radi. Dok ona mene ne dira, boli me briga da se. Bude li bilo problema, zvaće se centar, zvaće se policija, zvaće se hitna i će se u janku. I zdravo. Kako je završila mala Manuela? Ajde. Kak je završila mala Manuela? I sad čeka da premještaj u osu. I sad čeka premještaj. Ona je sebe uništila do kraja. Pa je, uništila. Postala Božni prosti ulica. A ona je htjela biti časna sestra, svašta nešto, ali... I kad su joj svi rekli i odbili da ne može, onda je prolijeta. Ne možeš, ti je neke stvari, ali kako protiv. Pa dobro, da, ali dok su joj svi... Jel to, da, sad ti meni pričala ova časta gdje sam ja bila sam. I kaže ona... Je ovak dobra cura, ali da je tvrdoglava i da ima problema sa autoritetom, dok joj se nešto kaže, a i da hoće da bude sve po njedinu. Pa tako u samostalno ne može biti. Ne može. Da ti u samostalnu imaš poglavaricu koju moraš slušati. Da. I to bi je šćasno Ančela čuvara kad se kao ovaj... Kad počneš ići po ovim supljivima kako uđeš. Jesi ti kaj primijetila kod ovog kuhara sad na druži? Jel mi primijetila ima petalaže, sad sam primijetila? Ne, dobro, to sam ne. To neka je druga. Šta se sad nama po prvi put desilo? Aha, da je odmah išao gledati.
i odmah je pogledao kanal, pogledao je i Instagram. Molim ti, se zove njegov restoran. I te imaju valjda, oni jedini u Hrvatskoj imaju i u Zagrebu, gradu Zagrebu, što je rekao, jednu mišljenu zvijezdicu. Joj, otići znamo, Isuse Bože. Ajme. Ajme, majte, koja bi to bila ludnica otići. Viš, mogli bi otići sad jedan dan. Moje, samo potražite da se rano je. Na internetu i vidjeti i da se dogovorimo. Izazov je tek takav. Kako mi je nekaj da bi ja radila nešto? Prvo mi nešto sa dalmatinskom hranom ima nešto. Da, zato sam ti ja. Ali ne mogu se sjetiti šta da... Pa ono kaj si ti rekla sa uinom kaj ste radili. A ono ti istarski. Ma nešto, nisam se mogla sjetiti. Ne, ne dalmatinski, nego istarski, ma nešto ti je ono. Pa on je. Ja sam odmah rekao, ja sam ono strano. Kobasice, špek. E, to ću ga pitat. Ako bi bilo sa što povećivano, to bi ga pitala. Da mi kaže kako napraviti na jedno stanje, jer ima nešto inače ide više vrsta mesa. A kako ako nemaš ono, toliko novaca da možeš kupiti? Ma nije to skupno, ma nije to skupno. To samo pogledaš po akcijama, imaš to u kao fondu. A sad imaš, hvala Bogu, škrinju i da kupuješ po mjesečni bazi, skupiš to kako. Nije to skupno, ja ne znam koliko bi išlo, ali kila mesa. Ide da li različite. Pa dobro, to nije to skupno. Nije ti, mislim, janjetina? Unutra ide ti svinjetina, ide ti, ja mislim, slano meso, suho meso. A, to nije skupno, kaj, to ti je možda na bazi nekih 200 kuna, nekih 30 eura. I treba ti dobar grah, da ti se to sa grahom radi. I mislim sa ovim, možeš i jezor staviti, ali mislim da je originalno bez... Ja moram svoju sukobu prekinuti. A mi se vidimo u idućem videu. A vi nas šerajte, lajkajte, šerajte, komentirajte video i vidimo se u našem. Tako je. Pozdrav.